Groba mi tatinog, da mi više nisi rekla zdravo. Mensur i Mina definitivno raskinuli zbog njenog jezika. Mensur Ajdarpašić i Mina Vrbaški posvađali su se jer je Mina po ko zna koji put otkrila nešto što ju je Mensur zamolio da nikako ne otkriva. Ispada kao da sam ja uradila ko zna šta, govorila je Mina. Ako ti ja kažem nemoj, onda nemoj. Nije mi jasno kakva si ti to osoba. Imaš li ti poštovanja prema nekome? Ako ti se još jedanput ponovi, nema nas više. Ništa ti sveto nije. Nećemo tako da budemo zajedno. Ja tebe maksimalno poštujem i uvažavam, ali ti mene ne. Ljudi ti punu glavu svim i svačim. Iskreno da ti kažem, ja sebe krivim za sve. Ništa ti nisi kriva. Ti si prvih mjesec dana bila top. U zadnje vreme ne znam šta ti se dešava. Nemoj da siliš ništa. Ti mene teraš svojim postupcima da te mrzim. Koliko te volim, toliko me teraš svojim postupcima da te mrzim. Govorio je Mensur. Ja imam veze sa tim. Sutra će da te boli uvo za još nešto sa čime ja imam veze. Groba mi tatino, kada ti kažem nešto da ne uradiš, ako uradiš, završit ćemo. Zdravo da mi nisi rekla. Jel ti jasno? Dodao je Ajdarpašić.